Učenici ugostiteljsko-turističke škole u Nišu imaju šansu da pokažu šta su naučili. I to ne samo od svojih profesora, već i od poznatog poslastičara Zdravka Gavrilovića, koji je osvojio mnogobrojna priznanja. Ta neka kreativnost, sloboda i sve bukvalno što vam pade na pamet, što vidite, to možete da pretvorite u delo, znači da li su kipni kolači ili pitanju gastronomija. Očekujem da ću naučiti nešto novo, da ću to što naučim primenjivati u daljem poslu u budućnosti. Je li teško praviti kolače? Pa kako kad, sve zavisi šta se pravi, kako, tako da meni za sada nije teško toliko. Tu su i vaši profesori, je li tako? Oni vam pomažu? Tako je, da. Tu je i moj razredni Marko, on je moj profesor poslastičarstva i moj razredni. U prvom delu radionice učenici su pratili kako se pravi banana kolač sa pečenim jabukama. Nakon master klasa počinje takmičenje. Ove godine je zbog epidemijske situacije samo petoro takmičara. Svo svoje znanje i veštine primenit će danas, ali opet kažem da će oni da nauče nešto novo. Ovaj master klas, odnosno ova radionica im omogućuje da steknu neko novo znanje, neke nove veštine, da nauče nešto od nekog ko jednostavno zna mnogo toga. Isto tako je izuzetno dobro što su tu prisutni i naši profesori poslastičarstva i kuvarstva, jer tako dolazi do te razmene znanja i iskustva. Drugi deo takmičenja je zamišljen tako da kao neki black box. Na takmičenjima black box to je najinteresantnija disciplina, zato što takmičari ne znaju šta će imati od namirnica pre nego što dođu na samo takmičenje. Onda otvaraju kutiju, vide šta imaju toga i na osnovu toga spremaju kolač ili jelo. Mi nećemo da vam toliko zagorčamo život, zato što vi ste ovi učenici. Mi ćemo napred da vam ponudimo sve namirnice koje ćete imati tog grada u Beogradu. I na osnovu toga, to ćete dobiti mnogo ranije, već krajem ove godine, imaćete 3 meseca otprilike da se spremite. Finale takmičenja održat će se marta meseca u Beogradu. Inače, Zdravko Gavrilović je osvojio medalju na Svetskom kupu poslastičarstva u Luksemburgu. U njegovim kolačima uživale su mnoge poznate ličnosti, poput Pirsa Brosnana, Princa Charlesa, Stinga, Novaka Đokovića, Žarka Paspalja, Đorđa Balaševića.